Poljoprivrednicima koji su pretrpeli štetu u svojim plastenicima početkom avgusta grad će pomoći subvencijama sa 90% od ukupnih troškova za nove plastenike. Poljoprivrednici će moći da nadoknade troškove u maksimalnom iznosu od 350.000 dinara. Odlučeno je na gradskom veću. Što se tiče izmene programa podrške poljoprivrednim proizvođačima, radi se o tome da su naši poljoprivredni proizvođači imali štete na svojim plastenicima pre svega tokom nevremena 2.8. tako da je veliki broj plastenika oštećeno i grad je rešio da izmenom procenta podrške nabavci folija pomogne tim proizvođačima. Dosadašnji iznos podrške za nabavku folije iznosio je 60%, kod onih koji su imali štetu moće sada nabave sa 90% subvencionisanja grada. Gradski većnici su se saglasili sa predlogom da se iz budžeta za odbranu od poplava poveća sa 7,2 miliona kako je sada na 12,44 miliona dinara. Operativni plan zaštite od poplava donosi se svake godine do 31. marta. Međutim, nakon 31. marta bilo je uočenih novih kritičnih tačaka, tako da smo odlučili da pristupimo izmeni plana. Prvobitnim planom predviđeno je čišćenje 2600 metara rečnih korita drugog reda, dok je izmenom predviđeno 4200 metara čišćenja. Radi se naime o tome da preduzeće koje je zaduženo za praćenje svih rečnih vodotoka uočilo nove kritične tačke na Rujničkoj i Malčanskoj reci, tako da će za tu dužinu biti povećan broj čišćenja. Dobro, a koje su najkritičnije tačke? Ove dve koje ste spomenuli, šta je sa novim selom? Na svakom vodotoku postoje kritične tačke, međutim, tačno se zna koliko se metra čisti na svakoj reci, tako imamo čišćenje i na Kneselskom potoku, recimo imamo na Humskom potoku, na Rujničkoj reci, imamo potporni zid u Gabrovcu, tako da sve ono što ugrožava lica i objekte spada u naš domen zaštite od poplava. Dobro, to znači da se sad više sredstava izdvaja za ovo? Tako je, mi smo povećali iznos sredstava iz okviru postojećih sredstava koje smo imali u okviru budžeta, prosto ovo nam je mnogo bitnije nego neki drugi program koji nije realno bilo ostvariti do kraja godine, tako da grad sa te strane pokazuje svoju odgovornost i povećuje iznos sredstava za operativni plan sa 7 miliona i 200 na 12 miliona 440 dinara. Sa koje pozicije je to prebačeno? Čisto da uporedimo da vidimo šta je? Sa pozicije atarskih puteva, koje su nam uzete iz nadležnosti, jer su preraspoređeni gradskim opštinama. Tako da od ove godine gradske opštine rade atarske puteve, nama su te pare ostale. Tako da rebalansom smo ih samo preusmerili. Prvi deo radova biće izveden do nove godine u iznosu od 7 miliona i 200 i to je otprilike 2600 metra radova, dok će radovi na pozicijama gde postoji manja ugroženost realno biti izvedeni do kraja marta. Javno komunalno preduzeće Medijana unapredila je svoj sajt kako bi građani Niša mogli što kvalitetnije i bolje da dobiju informacije o njenom radu. Kako kaže Saša Matić iz javno komunalnog preduzeća Medijane, cilj ovog preduzeća je što kvalitetnija usluga, a ona se ostvaruje uz što bolju komunikaciju sa građanima. Javno komunalno preduzeće Medijana je u poslednjem periodu unapredila svoj sajt tako da svi zainteresovani građani mogu da pogledaju sve informacije koje zanimaju što se tiču ovog preduzeća i da kažemo da je tehnika u službi građana, po čemu se radi konkretno? Što se tiče JKP Medijane, odnosa sa građanima i informisanja samih građana, polažemo puno resursa na tu temu i trudimo se da građani uvek budu informisani. Kako živimo u 21. veku, gde su društvene mreže, sajtovi u stvari ili portali koje poseduju preduzeća su zakonska obaveza i mi smo se potrudili da to unapredimo na način da građani mogu sve informacije da dobiju sa našeg sajta. Sad moram plastično da vam objasnimo o čemu se radi. Dakle, na našem sajtu postoje sva ona obavezna polja što se tiče kontakata, što se tiče delatnosti, što se tiče nekih audio i video snimaka, što se tiče izveštaja. Ali šta smo uradili? Vlada Republike Srbije je dala neke smernice koje se odnose na otvorene podatke. Neću mnogo pričati o otvorenim podacima jer je ta tema malo apstraktna i tek smo na početku.
trebalo bi svi pravni subjekti u Srbiji da se vode tim smernicama Vlade Republike Srbije da otvore svoje podatke. Šta znači otvoriti podatke? I do sada su pravni subjekti, naročito javna preduzeća, imali obavezu da publikuju svoje izveštaje na sajt. Ali je to bilo u PDF formatu i nije bilo moguće to kasnije ponovo iskoristiti za nešto. Sada su smernice takve da se zahteva ili se ide sa takvom molbom prema firmama da ti izveštaji budu u najniži format je Excel format, a mi smo se potrudili da na našem sajtu postavimo mapu reona odvoza smeća, tako da u desnom gornjem uglu možete naći polje novi reoni, morat ćemo to da promenimo, oni više nisu novi, ali su novi zbog toga što smo pokušali da se približimo građanima i postoje dva polja, jedno je individualni tip stanovanja, a jedno je kolektivni. Sve što trebate da uradite je kada kliknete na to polje reoni, izaberete, znate gde živite, da li živite u kući ili u stanu. Ako recimo živite u stanu, vi ukucate adresu gde živite, otvori se Google mapa, zabode se čioda, to većina ljudi zna kako to funkcioniše, može i na telefonu. I onda vam postoji opis na levoj strani, otpad se odvozi, obično je to tri puta nedeljno, ponedeljak, sreda, petak ili utorak, četvrtak, subota, tako da vi imate punu informaciju kada je kamion u vašoj ulici ili ispred vaše zgrade gde treba otpad da se odveze na deponiju. Takođe smo, što se tiče GPS-a, unapredili taj sistem. Naša sva vozila imaju sistem za praćenje gde mi možemo da vidimo stajanje. Šta to znači sad? Kamion ima određenu rutu i određenu radnu listu koji mora da, koliko kontejnera, na kojim lokacijama u toku dana da isprazni. Mi imamo mogućnost da vidimo, zna se, otprilike za tri kontejnera je od 3 do 5 minuta staje, kada vidimo stajanje i kada na mapi vidimo da tu stoje kontejneri, jer imamo mapu kontejnerskih ostrva, mi nemamo kameru da vidimo, ali je logično da je on tu stao da bi ispraznio te kontejnere. Sada, to za građane ne znači puno, ali sledeća stvar znači, navešću jedan primer. Kada dobijemo neku primetbu od građana da negde je preskočen kontejner ili da se nešto dešava na terenu što mi ne možemo da znamo, mi to možemo lako preko programa koji imamo da vidimo. Ako nam kaže, recimo, bila je primetba građana da je kod Stare Srbije kamion stajao duže od 30 minuta i da je bio dosta bučan, da se to dešavalo oko 3:15 noću. Šta bismo mi radili da nemamo GPS? Morali bi da zovemo poslovođu, morali bi da zovemo vozača, morali bi da ispitamo radnike, to nije potrebno, pogledamo na računaru, vidimo da je zaista stajao kamion 30 minuta tu, ali šta se ispostavilo? Kamion je bio u kvaru pa su pokušavali da ga poprave, tako da smo mi pravimo tu saradnju i sa građanima i sa našim zaposlenima, da ne kontrolišemo mi njih, ne znam ni ja zbog čega kontrolišemo ih, eto baš iz takvih, ne kontrolišemo nego gledamo šta se dešava na terenu, jako nam je bitno da znamo šta se dešava na terenu. Javno komunalno preduzeće Medijana aktivna je i na društvenim mrežama Facebooku, Instagramu i Twitteru. Svoju svaku aktivnost dnevnu, ali one koje obavlja periodično, objavljuje na svojim profilima. Pored toga, svi građani mogu da kontaktiraju javno komunalno preduzeće Medijanu i na ovaj način. Kao jedna aktivnost koja se pokazala dobro je odvoženje kabastog otpada koje je i putem društvenih mreža ispraćeno. Ova akcija pokrenuta je ponovo od 1. oktobra i trajaće 2 meseca. Ovom akcijom svi zainteresovani građani potpuno besplatno mogu da odvezu svoj kabasti otpad. Cilj javno komunalnog preduzeća Medijane je da ova akcija traje i do 6 meseci.
Spomenuli smo portal što se tiče društvenih mreža, Instagram, Facebook, da li Medijana je prisutna i na tim sajtovima ili mrežama? Medijana je prisutna na svim društvenim mrežama koje su u masovnoj upotrebi. Dakle, mi imamo svoj Facebook nalog, Instagram, Twitter nalog, i imamo i YouTube kanal naš gde kačimo snimke koje preuzimamo i od vas i od ostalih televizija sa dozvolom, naravno, i ono što mi snimamo. Na Facebooku imamo oko 3500 pratilaca i Facebook nam, pored Instagrama, koji je najmoderniji trenutno, najmodernija društvena mreža, među mladima naravno, ali Facebook su počeli da koristi stari i oni nam se preko Facebooka obraćaju. Tako da na Facebook je neka, kako da kažem, poluproizvod ekolovca, jer stalno nam šalju slike u porukama, rešavamo te probleme građana, dopisujemo se s njima, imamo jako dobru saradnju, to ćemo da vidimo, prikazat ćemo kako to izgleda, tako da smo puno zadovoljni što se tiče Facebooka. Na Facebooku izveštavamo građane na dnevnom nivou, da kažem, nedeljno imamo oko 5-6 objava, sva gostovanja naših predstavnika u medijima takođe su publikovana i na Facebook i na Twitter i na Instagram. Mi dosta polažemo na to, to nam je bitno, tako da smo i brendirali, sad je to malo nešto drugo, brendirali smo sve čistilice i početak ovih posuda za reciklabilni otpad, gde imamo znak JKP Medijana, imamo znak Facebook, naš nalog, kako se zove, Instagram nalog, Twitter nalog i Ekolovac Google Play aplikacija, tako nam vozila su nam pokretne reklame, ali to nisu reklame koje su same sebi svrha ili reklame, to je više informisanje građana da znaju gde mogu da se obrate, gde mogu da se informišu, jer je jako bitno informisati građane. Često dobijamo pitanje da mi možda preterano gostujemo po televiziji, imamo previše objava na Facebooku i tako dalje. Ja mislim da trebamo da imamo i više. Evo zbog čega. Trenutno je u toku je akcija za sakupljanje kablastog otpada. Način na koji ona funkcioniše možemo da pričamo i kasnije, možemo i odmah, ali gde vidimo problem? I pored toga što je akcija u toku, mi pored kontejnera ili na javnim površinama često vidimo kablasti otpad. Posledica, uzrok takvog ponašanja nesavesnih građana može da bude to što su oni nesavesni, bahati i tako dalje, ali postoji i jedan manji deo, nadamo se da je manji, da su ti ljudi neinformisani. Dakle, moramo da dopremo do svakog čoveka, da zna koje su mu mogućnosti, da ne bi došlo do toga da mi čoveka kažnjavamo, a da on u stvari ne zna koje su mu opcije na raspolaganju. Što se tiče samog kablastog otpada, počela je akcija 1. oktobra, to nam nije prva akcija, već dve godine mi sprovodimo takve akcije. Zadnji put je to bilo aprila, trajala je 2 meseca i sa preko 250 adresa je izvežen otpad, oko 500 kubika tog kablastog otpada je bilo. Mislimo i sada da će tako nešto da bude slično, ali moram da objasnim kako funkcioniše akcija. Akcija funkcioniše tako što građanin ima jedinu obavezu da pozove kontakt centar na broj telefona 250125 ili 0800 018 002. Taj drugi broj telefona je besplatan sa fiksne mreže, to namerno potenciramo, da ne bi građani mislili ako sa mobilnog pozovu, nemoguće je taj broj dobiti sa mobilnog telefona. Ali i ovaj 250125 nije ništa, impulsi više nisu skupi kao što su nekada bili. Dakle, vi pozovete i zavisno na kojoj opštini živite, bit će vam zakazana usluga koja je besplatna. Ponedeljkom je opština Medijana, utorkom je Pantela, sreda je Palilula, četvrtak je Niška Banja i petak je Crveni Krist. Tako funkcionišu sve akcije do sada, pa i ova. Dakle, nemate nikakav trošak i nemate nikakav razlog da ne pozovete Medijanu, nego to da ostavite
pored kontejnera. Čak verujem da im je kontejner i dalje nego što je to da stave ispred zgrade ili ispred kuće. I nikakvu potrebu ne vidim. Dakle, stalno pričam da mi, kao Medijana i kao grad, trebamo da unapređujemo uslugu stalno. Trebamo da edukujemo građane i posle svega toga, ako nije uspela ni edukacija, ni poboljšanje usluge, nažalost, moraju da dođu i kazne na red. Jer ako neko se tako ponaša i pored svih pogodnosti koje imamo, ništa drugo nije zaslužio, ne ni opomenu, nego kaznu. A moram da napomenem da smo sa ovim upravnicima zgrada imali sastanak baš na tu temu, oštampali smo jedan plakat na kome piše kako se postupa sa kabastim otpadom, kako se postupa sa ostalim vrstama otpada i te plakate sada stoje zalepljene na ulazima u zgradama da građani vide kako treba postupati. Možda je to nekom smešno, možda neko misli da zna kako treba, ali obzirom da vidimo stalno otpad van mesta, očigledno da ljudi ne znaju ili neće. Dakle, za kabasti otpad imamo akciju, sada je dva puta godišnje, 4 meseca bude, znači 2 meseca je bilo na proleće, sada će biti isto 2 meseca, za sledeću godinu planiramo da to bude 6 meseci. To je maltene cela godina. Zašto kažem cela godina, malo je nelogično, pa valjda zimi kad je sneg, kad je hladno, ne renovirate stan i ne radite to. Ali čak i ako tad radite, možete na deponiji da dovezete. Isto je besplatno, kao i što se tiče i šut je besplatno na deponiji i zemlja. Ako vam sve to ne odgovara, nudimo vam i uslugu iznemljivanja kontejnera na 24 sata, koji ćemo mi da donesemo ispred vašeg stana ili kuće, ali to košta i ja to ne bih građanima preporučio, sem ako je neophodno, iako to nije veliki trošak u smislu ako neko renovira stan i toga košta 10-15 hiljada evra, ja mislim da 3 do 3000 dinara onda nije neka stavka u tom slučaju, ali izbaciti samo krevet ili ormar ipak je bolja varijanta da se pozove kontakt centar i da se to reši na taj način.